Takmičenje u crtanju za učenike osnovnih škola koje su organizovali udruženje Artomium i Strip radionica Epika u osnovnoj školi Sveti Sava podrazumevalo je ilustraciju teksta koji su učesnici dobili od organizatora, objasnio je predavač u Strip radionici Epika Vladislav Gajski. Takmičenje nije u samom stripu. Mnogi su to pomislili, pošto zovemo strip radionica, ali se ne bavimo samo stripom, bavimo se i klasičnom ilustracijom. E, ovo je baš takmičenje iz ilustracije. Po grupama smo podelili tri različite teksta, svaka grupa je dobila po jedan tekst, prilagođen toj grupi i treba da uradi ilustraciju i to je sva posao. Cilj takmičenja je da se kod dece podstakne kreativnost i maštovitost na zabavan način. Došla sam da crtam pošto to jako volim. Mm-hmm. A šta to crtaš trenutno? Crtam ilustraciju priče. Mm-hmm. Kakva je priča? O kući koja je stalno nestašna. Se nadaš da ćeš pobediti možda? Mhm. Ja crtam isto to. Crtamo ilustraciju jedne priče o psu. A jel ti pohađaš možda ovu strip radionicu? Ne. A jel bi voleo? A voleo bi. Kaži ti meni, jel teško ovde na ovom takmičenju? Šta radite ovde? Pa nije teško. Crtam jednu priču. Ali možeš da nam ispričaš ukratko tu priču koju treba da ilustrujete? Pa da. Jedan pas uzeo cipelu, a čovek onda viče na njega. I šta je onda bilo? Pa ništa. Onda je pas bacio cipelu i eto. Da se ti nadaš da ćeš možda podneti neku nagradu? Pa da. Šta misliš? Ćeš biti prvi, drugi, treći? Pa drugi, treći, šta će. Kaži nam šta ti crtaš, pošto tvoj crtež se malo razlikuje od ostalih. Crtam jednu bajku, priču o kući. Mm-hmm. I šta ćeš tu još sve nacrtati? Nacrtala si kućicu, kucu, leptir, oblak? Pa ptičice. Organizatori su učesnicima obezbedili sav potreban materijal, a Gajski je više nego zadovoljan odzivom mališana, budući da ih je bilo oko 150. Oni su bili podeljeni u tri grupe. Prvu su činili đaci prvog i drugog razreda, drugu trećeg, četvrtog i petog, a treću šestog, sedmog i osmog razreda. Žiri u sastavu profesor likovne kulture magistar Vladimir Krstić, profesorka književnosti Branka Stojković i Vladislav Gajski ocenjivaće originalan pristup ilustraciji i prilagođenost crteža tekstu. Iz svake grupe biće nagrađeno po troje najboljih, a proglašenje najuspešnijih, dodela nagrada, kao i izložba svih radova biće upriličeni u subotu 30. maja u 18 sati u Kulturnom centru.